Goran Dukić iz Čelareva još od malih nogu zavoleo je ptice. Prvog papagaja nabavio je još kao mali dečak, a danas se u njegovom dvorištu nalaze egzotične vrste papagaja koje dolaze iz Južne Amerike, Australije, ali i drugih krajeva sveta. O svom hobiju i ovim prelepim pticama pričao je Goran Dukić za BAP Vesti. Prvo nam recite kako se rodila uopšte ljubav prema papagajima kada ste nabavili prvu pernatu životinju. Ljubav, što kaže, rodila se od mali nogu, ujak je gajao golubove, pa s vremenom tako na vreme prerasla ljubav u papagaje. Pa smo počeli, pa što kaže, opet od mali nogu, od 7. i 8. godine, krenuli smo ovako, s tigricama, nimfama, pa smo došli do ovih većih malih ptica. Ovde vidimo vrste koje možemo da vidimo u nekim južnim krajevima, rekli ste, tu su ptice iz Afrike, Australije. Koje sve vrste imamo i dakle dolaze? Pa imamo tu Aleksandre koje dolaze iz Afrike i onda iz Južne Amerike ima ptica Australije, australijske jedel, medvedići, aratinga, papagaji, to je vrsta, imamo patagonce, nandaje, andaje, sunčane, pa imamo senegalske papagaje, šta nisam rekao, žakoji su tu, tako da to je to nešto vrsta koje ima. Po čemu su one specifične, drugačije na ove neke vrste koje smo možda više navikli? Kakve uslovi njima trebaju? Po otprilike svim vrstama papagaja uslovi su podjednako isti. Tako da, što se kaže, počeš od male tigrice do nimfe, tako i veći papagaji imaju istu ishranu, pretežno istu. Zastupljena je najviše u ishrani suncokret, 60%. Ostalo se dodaje kanarinska hrana, svetlo seme proso, zob, golubija hrana. Tako da je to, a inače jedu i voće i povrće, od jabuka, šarepe, paprike, lubenica, banana. Neki su malo pripitomljeni i vole da se maze. Da li nekad deca dođu, da li su oduševljene kad vide ptice? Pa naravno da jesu, kao i moji unuci. Dođu deca tu, pa gledaju i maze ih. Papagaji nisu tako nešto da hoće da gricnu, zašto su pretežno ručno hranjene ptice kod mene. I ove kaveze gde se nalaze ptice i ovih dosta delova ovog dvorišta sami ste napravili, je li tako? Sve sam, moji rukodelo, što se kaže. Nisam neke majstore zvao, sam sam sve radio. Koliko vremena dnevno, recimo, treba za brigu o pticama? Pa dok otvorim tih nekih 30-ak boksova, vreme hranjene nekih, pa pola sata. Naš sagovornik dodaje da je motiv prvenstveno ljubav prema pticama i ostalim životinjama i uopšte prirodi. A vremenom je ovaj hobi prerastao i u mali porodični biznis koji donosi dodatnu zaradu.